Igor Đorđević. Poštovanje. Hvala vam puno što ste ovde. Može ti. Može ti. Može. Hvala ti puno što si došao danas kod nas. Mislim, možda sam pustim ovu baladu da bih nekako smirio strasti. I malo pre sam rekao, znaš, kad sam rekao, izvinjavam se ako smo nekog uvredili, ne misleći na konkretne imena, misleći na one obične kojima smo možda dovodeći u situaciju, karakterišući situaciju ovako ili onako, povredili njihove osjećaje, jer su razni ljudi prošli kroz različite situacije i tako ih i doživljavamo. Apsolutno, upravo ovo što si ti sad rekao je suština našeg problema od 3. maja do danas. Da. Upravo to, ne mislim da je bilo neke zle namere, ali upravo čak željom za informacijom, sa tim nekim pozitivnim, svi smo u to hteli da uradimo nešto pozitivno tog trenutka, ali je tačno da smo na taj način bili povređeni i povređivali, i to je ono što ostavlja jedan gorak utisak. Da, i nekako moramo da izađemo iz tog kruga. Tako je. Znaš, mi često kada pričamo upravo o ovoj situaciji koja je bila presedan, nikada se nije desila i nikada se ne ponovila. I mislim da prosto, i nadam se, je neće doživjeti ove generacije. Daj Bož. Nikada više, u to verujem, jer često kada pričamo o tome, mi spominjemo samo loše stvari. A nikako ne afirmišemo i one dobre. U našem okruženju žive uglavnom dobra deca. Uglavnom fenomenalno vaspitana, sa jednim brojem onih koji možda nisu imali sreće, možda nisu bili u prilici, možda nisu imali kvalitetne roditelje, ali eto, nije im bila srećna okolnost da budu takvi. Jel možemo danas da pričamo afirmišući dobre strane ako ih ima u ovoj situaciji kada je škola Vladislav Ribnikar u pitanju? Mislim da je sazreo trenutak i da definitivno možemo da naučimo iz svega ovoga, iako je jako rano, bol je još uvek izuzetno velika, ali zaista samo pozitivnim razmišljanjem, pozitivnim pričama, navodeći te pozitivne primere, mislim da jedno tako možemo da izađemo manje povređeni i manje istraumatizovani, i da zaista ovo društvo iz ovoga na taj način nauči nešto pozitivno. Dobro. Evo, sad ono što zatičemo kao vesta, to je najava, piše ovde, kaže, Olga Mitrović, učiteljica iz osnovne škole Vladislav Ribnikar, bit će nova VD direktorka te škole. Kažu, treća od onog kobnog dešavanja. Eto, upravo jedan pozitivan primer. Pozitivan primer zato što je zaista po meni urađeno onako kako je trebalo da se uradi, a to je pitani su nastavnici, ljudi koji tamo rade, koji rade sa našom decom, ljudi koji su prošli kroz stravičnu traumu u tom trenutku, a koji smo, nažalost, najmanje, čini mi se, obratili pažnju na njih. Pričali smo o deci, pričali smo o roditeljima, pričali smo o svemu i svačemu, o državi, ali neko se tih nastavnika smo se najmanje dotakli, a oni su preživjeli zaista strašne stvari. Mnogi od tih nastavnika su bili u školi tog dana, mnogi od tih nastavnika su, pored toga što su bili u školi, imali i decu svoju koja su bili u toj školi. Mnogi su imali te stravične trenutke da su videli nešto što se tamo desilo, videli posle ili u trenutku. Ne bih se vraćao na to, ali zaista mislim da upravo razmišljajući pozitivno, ovaj trenutak i izbor gospođe Olge Mitrović, naše drage učiteljice, na tom mestu, mnogi su pitali da li se Savet roditelja slaže s time i da li podržava. Mi nemamo šta da se s time slažemo i podržavamo. Mi smo savjetodavno telo koje u ovom trenutku htelo da pomogne društvu, našoj deci, školi, da izađe iz ovoga. U tom trenutku smo više puta shvatani i pogrešno da mi nešto pokušavamo da iskoristimo, da uradimo ili ne. Ne, ali vraćajući se na ovo, ono što su nastavnici odlučili, to je da njihov čovjek iz njihovog kadra, koga su oni izabrali, to je gospođa Olga, učiteljica koja ima dugogodišnje iskustvo u školi, koja je mnogi generacije izvela na put, koja je i sa decom kojom nije direktno predavala, uvek u nekim kontaktima je uvek bliska, izabrana. Drago mi je da je vlada bez pogovora to prihvatila i imenovala. Sve ovo što je između bilo, dajmo da zaboravimo da to gledamo kao pokušaj da se učini nešto najbolje. Ove pokušaje koji su bili posao. Tako je, da uzmemo da je pokušaj da se učini najbolje. Bilo je tu i pozitivnih i negativnih strana, ali mislim da je sad onaj pravi trenutak da
nastavničko veće škola, da škole kolektiv, škole sa našom decom krene da radi u punom smislu i što i oni jesu radili, znači od 1. septembra, pa čak i u periodu od tog 10. maja kad smo se vratili u školu pa do 6. juna kad je došlo do raspusta, ja sam čak i jutro za nekoj televiziji rekao... Video sam vas i na N1. I video sam ti na N1. Tako je, mislim da sam to upravo za N1 i rekao da je od 3. maja do 6. juna nijedan od tih nastavnika nije uzeo bolovanje. Svi su radili. Jesam ti rekao šta mi se svidjelo u tvom izlaganju? Obzirom da je to medije misle ljudi kada nas gledaju da se delimo na ove i one, ja mislim da treba da nađemo svi meru, da nađemo onome što je loše, to je loše, onome što je dobro, da je dobro. Nemoguće da je sve i loše i dobro. U tvom izlaganju tamo si rekao, eto, izdvojio si to što je dobro. Ovo, ono što hoću da te pitam, je, šta sa tim da je 60 učenika otišlo iz škole Vladislav Biblikar, šta sa prostorom koji apsolutno još nije dostupan, a potreban je da bi se nastava obavljala onako kako treba, i jesu li to trenutno najveći problemi? Upravo to. 69 rođaka se ispisalo iz naše ogledne osnovne škole Vladislav Biblikar, 10 je novo upisanih, ljudi koji su došli sa strane, što je isto jedan pozitivan primer, znači da ljudi veruju u našoj školi. Uz to je u prvom razredu upisano preko 110 dece, što je nekih 2-3% ispod nekog proseka. Tako da, nažalost, od tih 69 dece, recimo 7 se ispisalo što su roditelji otputovali za inostranstvo, znači nije direktna posledica ovog slučaja, ali da kažem da zaista jedno 50-60 dece nije u školi zbog toga što se dogodilo. Meni je to jako žao, ne ulazim u detalje, potpuno je razumljivo da neko nije mogao da se vrati u školu. Meni je žao, ali zaista u 1100 đaka realnost je bilo da neko neće moći iz bilo kog razloga, ja to poštujem. Mislim, moramo da poštujemo i strah roditelja i nelagodnost roditelja da svoji decu pošalju, a da prosto im ta slika bude tu. Ali, gledajući na većinu koja je tamo, i ako si ti predstavnik roditelja, onda moramo da imamo pouzdanost u informaciju koju nam kažeš da za sada nastava i ono kako se radi sa decom ide baš kako treba. Mi imamo problema sa, upravo kao što si rekao, imamo problema sa nedostatkom prostora, sa... Ajde da kažemo, to su kabineti hemije... To su pre svega u tom delu škole koji je zatvoren, u onom trenutku je polovina škole zatvorena. Zbog? Kaže, kada nam je bila ministarka ovde za obrazovanje, Slavica Đukić-Dejanović, ona je rekla da u stvari sad se radi jedno usaglašavanje ideja kako i koji deo škole napraviti memorialnim centrom, kako to treba da izgleda, i usled toga još uvek se određeni prostor drži zatvoren. Niko od nas roditelja ne smatra da je to pogrešno. Memorialni deo u školi treba da postoji zbog sve naše dece, zbog sve dece u Srbiji, kao jedan, s jedne strane, znak sećanja, s druge strane i znak opomene. I logično je da taj memorialni deo ne može da se odluči od danas do sutra kakav će biti, koliki će biti, i to je zaista nešto što traje i što mora da traje. Ono što je naša potreba je da, i ono što smo tražili, je da se jedan deo od tog zatvorenog vrati za upotrebu školi, pre svega, znači, potpuno ne dirajući taj ulaz, taj deo škole gde se desio stravični zločin, apsolutno poštujemo da taj deo škole ne treba se koristi, ali postoji jedan deo škole gde su kabineti za fiziku, hemiju, biologiju, geografiju, istoriju, koji zaista jesu kod nas u školi izuzetno kvalitetno opremljeni, jer naša škola je dugo godina uključena u sve... Pa Ribnikar je bio jedan od najboljih obrazovnih ustanova u ovom delu. Pre svega zbog izuzetno kadra i zbog toga što su i prethodne uprave škole našu školu uključile u bukvalno sve postojeće međunarodne saradnje, tako da smo mi iz mnogih od tih saradnji dobili, opremili naše kabinete. Zaista imamo izuzetnu opremu, imamo izuzetno kadar, i zaista, eto, navešću primjer da je i u najgorem trenutku prošle godine, kad je bio prijemni ispit u junu prošle godine, deca iz Ribnikara su postigli najbolji rezultat u Beogradu i pored trauma koji su proživjeli mjesec dana pre toga. Kasnije ću da pričamo o traumama sa Majom Volk koja će doći ovde i šta nam se to donosi organizmu. Ono što sam hteo da kažem,
to su neke potrebe naše, nije stvar kvadrata, nije stvar ničije procene, bole, tuge. Bili ste u ministarstvu i bili ste, jel ima sluha? Ne, ja znam u čemu je. Sad, svaka situacija, a ovo je vrlo osjetljivo pitanje, koja može da zazvuči, može da donese i određene i tako dalje, i može da... Što niko od nas ne želi. Što niko ne želi, ali naći pravu meru i u situaciji da nikog ne povredimo, a da omogućimo onima kojima... Dobro, ja sam siguran da ćete s time izaći na kraj. Ono što moram da te pitam, kada je rad sa đacima u pitanju, čuo sam da je uveden jedan predmet novi, sad ne znam da li u pitanju su vrline. Ja nisam siguran koliko je to generalno u Srbiji zaživelo, ne kažem da jeste ni da nije, nisam u toku. Ja se vreme to nekako notifikujem kao jako lepu stvar, učiti i pričati o vrlinama i čak i ako mislimo da je besmisleno u ovom trenutku. Znaš kako? Moramo stalno pričati o tome. Apsolutno, ali ja mislim, opet sad ističem isključivo svoje lično mišljenje, jer nismo o tome na savetu pričali, ali zaista moje lično mišljenje je da svi nastavnici i učitelji u Srbiji, ne samo u Ribnikaru, inače, na svakom od časova jedan deo posvete tome. Ne, nisam siguran. Možda u Ribnikaru da, posle ove situacije, ali nisam siguran da, a baš bi bilo lepo postoji taj predmet. Pa nek izgleda čak i bajkovito, nek izgleda kao besmisleno, ali možda... Apsolutno nisam protiv tog predmeta, ali ja zaista smatram da taj predmet treba da se proteže kroz svaki čas. Apsolutno. Eto, možda i to zaključak. To je, ja mislim, nešto što, jer to je nešto što treba, ne samo da deci, to treba i nama odraslima, to je nešto što nam svima treba i ne samo u ovom trenutku. I zaista smatram da pozitivno jeste. I uopšte ne smatram da je to jedina pozitivna stvar, i kad smo govorili malo prije o problemima prostora, ima i tu pozitivnih koraka, ima razumevanje, a zaista ne kažem da ne postoji razumevanje, jeste takva situacija, ali eto, nama je obećano da ćemo već sljedeće nedelje, kad se završi rad na jednom delu dvorišta, dobiti nazad svoje dvorište, da ćemo te neke nedostatke koji su bili... Samo nam se javite da nam kažete da se desilo. Hoću. Samo nam, vi kao roditelji, hoćete pitam, skloni smo o tome da verujemo da čak i kada se slažemo, uvijek se ne slažemo. Kakva je homogenost roditelja u ovom trenutku kada je Ribnikar u pitanju, jer je posebna situacija i želje su velike i ambicije su velike. Kako stojite s tim? Evo, ja mogu da kažem da smo mi sinoć imali savjet roditelja. Dobro. Gde je od 43 člana savjeta roditelja prisustovalo, da ne pogrešim, negdje oko 37-38 članova, i gde smo generalno imali potpunu jedinstvenost, a teme su nam bile upravo ove o kojima danas pričam. Znači, to su upravo ti potreba za boljim uslovima za rad. Znači, mi 100% verujemo u naše nastavnike, i to nije vera, to je nešto u što smo se uverili unazad godinama. Homogenost među roditeljima postoje na jednom visokom nivou. Naravno, postoje ljudi koji drugačije razmišljaju, i to je normalno. Ja zaista bih volio da... Ja bih zaista volio da ti ljudi koji iznose drugačije stavove, samo da u tim medijima gde izlaze i gde pričaju, neću govoriti o imenima, koji su to ljudi, znaju. Roditelji u pitanju. Roditelji, ali roditelji koji iznose svoje lična mišljenja. Jel možete da ih pozovete pa sa vama u studiju da vidimo? Apsolutno. Zašto se i sa čime se... Ja bih samo njih zamolio da tad jasno, kada izlaze medije, jasno kažu da je to njihov lični stav i stav jednog dela roditelja. Znate, stvara se slika u medijima. Da pitam samo nešto. Kad kažeš jednog dela roditelja, a rekao si da od 43 roditelja 37 je bilo sinoć i da skoro je bilo jednoglasko, koji onda to deo roditelja? Su to ta 3-4 roditelja? To je... Ne umanjujući uopšte potrebno da svako misli... vrednosti jednoj jedinke. Jeste. To je zaista procentalno ono što ja govorim u ime Saveta roditelja, podržava i smatra 95% roditelja u našoj školi su sličnog mišljenja. Ali opet ponavljam, nije bitno, neka je i 1%, ne 5% drugačijeg mišljenja, njihovo mišljenje treba da se čuje i treba da se uvažava i treba da se nađe jedan zajednički interes za sve. Ali samo kažem, bojim se da se ne stvori, a stvara se jedna negativna slika, da smo mi podeljeni, da je savet roditelja jedno telo koje nema empatije, koje se bori za kvadrate, koje, mislim, zaista svakakve smo se, naslušali smo se svega i svačega, mi zaista jedino što mi kao savet roditelja hoćemo, to je da sva deca koje idu u našu školu imaju bar jednake uslove kakve imaju i deca u školu.
Čačku, Kruševcu, ostala deca na Vračaru, Starom gradu. Ali pritom, što si mi rekao, i to je bitno da napomenuš, poštujući? Poštujući apsolutno i mišljenje i potrebu onih ljudi koji su ispisali svoju decu iz škole i onih koji su apsolutno pre svega njih i onih koji su i dalje tu u školi, a imaju drugačiji stav. I oni, naravno, i njihovo mišljenje je bitno i potrebe njihove dece su izuzetno bitne, kao i sve ostale dece, ali zaista mislim da bismo došli do konačnog cilja, a mislim da polako idemo ka tome, treba spustiti tenziju, ne znam, primetio si verovatno da ja negde, sad sam došao kod tebe u studiju, a da nigde na nijednoj televiziji nisam bio, je bar jedno 3 do 4 meseca. Osim ja ti jutro svi do paleta posljednog. Do današnjeg dana. Do današnjeg dana, jer upravo iz tog razloga da zaista ne želim da se diže tenzija po bilo kom pitanju. Mi, i zaista bih volio da se Ribnikar više ne pojavlja u medijima, da smo mi, znači, rešili svoje probleme i da idemo putem oporavka. Da. Neću da uvodim ovu drugu temu sad roditeljima ovim koji, jer je to nevezano za ovo o čemu smo pričali. Imaćemo i njih u studiju jer želim da im posvetimo pažnju, afirmišući tu decu koja više nisu među nama i nekako njih stavljajući u prvi plan kao neke kojih treba da se sećamo. Da li je bilo nešto na sastanku što te nisam pitao, što bih hteo da nam kažeš ovde? Pa, generalno ne. Generalno to su sad detalji koji ti sastanci traju jer ima veliki potreba, ali ono što je suština, to sprekli. Meni je bitno i nama je bitno ovde sa strane medije da možemo da izložimo ovu situaciju kao da ste napravili dogovor, da ide to u pravom smeru, da za sada nemate nikakve zamerke i neizabranu vede direktorku, ni na to kako nastava teče, to nam je dovoljno da znamo. Daleko smo od cilja, ali smo na putu ka cilju. Hvala puno. Ako je voz u pravom smeru, onda je to dobro. Tako je. Hvala puno. Hvala puno.